molitve presvetoj Bogorodici za svaki sat. Čas 15. Milostiva mati čovjekoljubivog i milostivog Boga, usliši me sa visine slave Tvoje, udostoj reči moje sluha Tvog, čuj vapaj moj koji dolazi iz dubine duše i ne odbaci tužno moljenje moje. Ti koja mi posredovanjem svojim daruješ život, dozvoli mi da otvorim usta svoja, da bih mogao objaviti veličinu Tvoju pre smrti moje. Sagreših ja, sve besprekorna, sagreših i znam bezakonja svoja, i greh je moj jednako predamnom. Snishodljivo se odazovi na posljednju molbu moju i na ispovest sluge Tvoga. Daruj mi potoke tužnih suza i pomoću njih očisti mulj grehova mojih. U okamenjenom srcu mom nastani sveti strah Sina Tvog i Boga. Prodri u unutrašnjost moju, da se očistim suzama i obnovit će se u meni spasonosni duh. Zapali mislenu svetlost u pomračenom umu mom, da bih ja u tišini i čistoti te svetlosti uzneo žrtvu koju zapoveda Sin Tvoj i Bog moj, koji je došao da grešnike, a ne pravednike, prizove pokajanju i koji će na zauzimanje Tvoje primiti i mene nedostojnog. Vladičice, oduvek je bilo mnogo sagrešivših. U sva vremena je bilo mnogo onih koji nisu držali zapovesti Sina Tvoga, ali nema ni jednoga koji bi količinom bezakonja prevazišao mene. Celi stari i novi zavet slavi vrline pravednika, ali unutrašnji sud savesti moje pokazuje mi da moji gresi i bezakonja prevršuju sve od pamtiveka. Adam je dobio zapovesti zakon, ali ih nije održao. No, on, prečista, nije saznao putem opita drugoga pad i osudu. A ja, nesrećnik, šta mogu reći u svoje opravdanje? Neuzdržljiv i samovoljan, ja sam težio da postanem rđav. Zato mi nema izvinjenja. Ja sam nesrećniji od svih nesrećnih Adamovih potomaka, nesrećniji od Sodomljana ognjem progutanih. Isto tako znam da sam nesrećniji od svih nesrećnika i grešniji od svih grešnika Novoga Zaveta. Krstivši se, ja se oskrnavljujem. Počastovan primanjem blagodati, ja se oblačim u sramotu grehova i uništavam blagodat dobijenu pri krštenju. Da li će dostati u meni misli i reči, vremena i sposobnosti za očišćenje grehova mojih, koji su veliki kao more? Šta će biti sa mnom?
kakvim putem da idem? Nebeski put je nedostupan, zemaljski je tesan, podzemni strašan, morski pregrađen. Nalazim se u neopisivoj teškoći. Neizbežna opasnost preti mi odasvud. Misao i reč presušuju. Moćna majko svemogućeg i živog Boga, pruži ruku pomoći meni, lišenom pomoći, i podigni dušu moju, rekavši joj, ja sam tvoje spasenje. Usliši molbu moju i izvadi me iz paučine nevolja, ja ću slaviti tebe, preblagoslovenu mater Hrista Boga našeg, kome priliči čast i poklonjenje kroz sve vekove. Amin.